Mladi na Kosovu iz različitih zajednica svesni su da korišćenjem interneta postoji opasnost i da im se ugrožava privatnost. Međutim, i pored toga smatraju da je bez interneta danas nemoguće funkcionisati. Predsjedavajući odbora za bezbednost iz opštine Peć, Nora Draga, smatra da je potrebno raditi više kako bi se mladi zaštitili, posebno dok su u školi. Mislim da mladi nemaju mnogo sigurnosti na internetu. Razlog je što je mladima dostupno mnogo stvari koje nisu preporučene za njih, a dok je internet na jednu stranu pozitivan, a na drugu negativan, uzimajući u obzir da se previše koristi i ne koristi uvek za dobre stvari i tako utiče na emocionalno stanje mladih. Mislim da se treba učiniti nešto u tom smeru kako bi mladi imali više sigurnosti u tehnologiji, u školama i kada su online. Jedan od mladih iz Prizrena, Bajram Zijović, kaže da i pored toga što je svestan da internet ugrožava našu privatnost, ljudi ne treba toliko da se opterećuju. Pošto je u današnje vreme sve postalo dostupno i zbog mnogo raznih medija, svakako je privatnost ugrožena svakom čoveku, a i pre svega posebno nama mladima, pošto mi najviše koristimo društvene mreže, a i ne mislim da zbog toga ljudi treba da se preterano opterećuju, zato što to je postala normalna stvar u današnje vreme. Miljana Zaltičanin iz Goraždevca smatra da u današnje vreme niko nije bezbedan kada je u pitanju izloženost mladih na internetu i da je teško sačuvati svoju privatnost zbog raznih zahteva prilikom registracije na društvenim mrežama. Smatram da ne samo mladi, već niko nije generalno bezbedan na internetu, zato što internet uzima naše informacije da mi to ni ne znamo. Svaka stranica je povezana sa drugom stranicom. Ako napravite profil na Facebooku, on traži Gmail profil, traži vašu lozinku Gmail profila, traži vaše ime, traži vaš rodni kraj, vaše mesto, vaš datum rođenja. Tako da smatram da niko nije bezbedan, ali da je jako teško sprečiti da se nešto loše desi i da je jako teško izbeći te opasnosti. Pitanje privatnosti na internetu je zapravo jedan od najvažnijih problema današnjice sa kojima se svi korisnici interneta suočavaju, ali pre svega mladi, jer su oni najviše na internetu i koji često nisu svesni različitih vrsta rizika koji ih tamo očekuju, smatra Ilir Gaši. Mislim da je važno da mi kao društvo promenimo odnos prema pitanju bezbednosti na internetu, jer izgleda da o tome uopšte ne razmišljamo toliko puno. Kada kažemo bezbednost, češće mislimo na onu bezbednost na ulici, da li smo slobodni da se krećemo, da li neko može da nas fizički ugrozi ili ne, a zapravo mi na internetu, posebno na društvenim mrežama, provodimo mnogo više vremena nego na ulici, a tamo nas trebaju veoma različite opasnosti od ugrožavanja, zlostavljanja, psihičkog ugrožavanja, seksualnog uznemiravanja i tako dalje. Dakle, potrebno je da razumemo da je to novi prostor u kome se krećemo, u kome postoje jednako ozbiljne opasnosti kao i u ovom fizičkom. Gaši kaže da je važno da razumemo koji su to izvori opasnosti i da se prema tome odnosimo sumnjičavo prilikom korišćenja interneta. S druge strane, kao kada je reč o fizičkoj bezbednosti, dakle, ne branimo se tako što zaovek ostanemo u kući, ispustimo roletine i ne izlazimo napolje. Dakle, važno je da izradimo jedan zdrav odnos prema tome. Ne možemo se zaštititi tako što nećemo koristiti internet ili društvene mreže, već je samo važno da razumemo koji su izvori opasnosti, koji su motivi ljudi koji nas na različite načine mogu ugroziti i kako se mi možemo zaštititi. Naprimjer, kako da čuvamo svoje podatke, s kim da delimo svoje privatne podatke i tako dalje. Internet i tehnologija svakodnevno napreduju. Sve je više korisnika interneta i društvenih mreža. Protok novca se sve češće odvija bez ličnog kontakta. Iako nam je internet olakšao život, bezbednost nije na najvišem nivou. Oprez i nadzor dece i mladih na internetu je od velikog značaja.